Pozdrav svima ljudi, ja sam da bi dobrodošli na ovu epizodu, znači danas ide jedno kratko obaveštenje. Znači to je da ove do četvrtka neće biti live streamovi, znači imaće obaveze pa ću biti sprečen, ali klipovi će izlaziti, tako da očekujte svaki dan klip u 10 sati ujutru, tako da vidimo se, pozdrav!